Ovo je Row, odnosno u prevodu sa engleskog sirovi automobil. Kao što možete vidjeti, izgleda vrlo neobično, trebalo je bude izloženo na našem štandu, ali ono što je najneobičnije za njega jeste što je ovo plod rada srpskih inženjera. Pri čemu nije nastao tako što je prepravljan neki drugi automobil. On je razvijen potpuno od nule, od praznog parčeta papira. Ovo je, uslovno rečeno, prvi srpski super automobil. Kakav je ovo automobil? S jedne strane, po tome što je nosim kombinezon i kacigu, možete zaključiti namenjen vožnji po stazi. Ali moći će da se homologuje, da bude registrovan za vožnju na putu, što je vrlo interesantno. On je neki način konkurent KTM-u X-Bow, Arielu Atom i sličnim drugim maloserijskim modelima koji imaju ovako specifičnu namenu. Relativno je mali, dugačak je 3,9 metara, razmak između osovine 2,4, malo više od 2,4 metra, ali ono što je najinteresantnije jeste što je težak samo 810 kg. Dakle, izuzetno lagan, pri čemu da je namenjen vožnji po stazi i ozbiljnom uživanju na pisti, govori njegov interijer, vrlo jednostavan. Dakle, sportske kadice, upravljač koji može da se skine, da biste mogli lakše da uđete. Na upravljaču su vam sve komande, dakle, pokazivači pravca, svetla, sirena, ako ćete voziti auto negde na putu, ali ovo je jedini način da zapravo uđete u automobil. Pri čemu u interijeru imate relativno mali displej sa osnovnim podacima i imate ovde osnovni set dugmića, dakle ono što je neophodno da biste samo izašli i uživali u vožnji. Sve ostalo nema ga, zato se zove Row, odnosno sirovi. Kako se ulazi? Pa pošto nema vrata, ovo je jedini način. Kada se smestite, naravno, morate da vratite upravljač na mesto, evo ga, i morate da prikopčate pojas. Pojas se pravi sportski, u 4 tačke kopčanja, evo sad ćemo to da vam pokažemo kako izgleda, evo ga, jer je ovo jedini način da budete potpuno bezbedni pri visokim brzinama na stazi. Ali, kada ste se smestili, onda zaista se osjećate kao jedinstveni komad, zajedno ste tu sa automobilom, niste odvojeni kao da ste samo ubačeni. I naravno, kada ste to sve napravili, vreme je da se vozimo po stazi. Dajemo kontakt. Dakle, spremni smo za vožnju. Osjećaj u vožnji je dosta neobičan, kao da vozite jednu zaista veliku formulu. Osjećate masu, osjećate čvrstinu na putu, iako se auto, kao što ste čuli već, nije težak, samo 810 kg. Row pokreće Fordov dvolitarski benzinac, ovde smešten iza mene, sa 280 konjskih snaga. Mjenjač je takođe Fordov, dakle ovde je prepakovan neki način iza mene Ford Focus ST i to garantuje visoke performanse. Ono što mi danas uspjeli da izmerimo ovde jeste ubrzanje do stotke za 4 sekunde i stigli smo do maksimuma od 240 km na čas. Možda auto može i brže, ali naša staza jednostavno nije dovoljno dugačka da ispitamo da li je tu neka maksimalna brzina još veća od tih 240. Možda je najneobičnije na ovom automobilu to što je upravljač izuzetno direktan. Sa kraja na kraj samo 2,1 okret i nemate nikakav servo, nikakvu asistenciju, sve je najdirektnije što može. Dakle, osjećate automobil u punom smislu. Već kad smo kod toga, ne samo što ga osjećate na upravljaču, ovde iza mene motor se čuje kako diše, dakle svaki najmanji mehanički zvuk, vi tačno znate kako vaša mašina radi i možete da se pouzdate u to. Dakle, automobil je baš kao što mu ime kaže, Row, sirov, ali nije sirov da se borim sa njim, on je sirov tako što mi daje sve feedbacke i svaku povratnu informaciju, a ja zapravo uživam u vrlo preciznoj vožnji. Ako čujete udare vetra u mom tonu, to je zato što se vozim kao na motociklu, dakle ispred nema vetrobrana, vetar ide pravo u mene, ali zapravo ne ide u moju glavu. Ovde ovaj mali deo usmerava vazduh preko moje kacige, a udari vetra u kacigu stižu otprilike ovde negde. Dakle, izvinjavam se ako to nije baš sasvim idealan. U svakom slučaju, Row je, kao što rekoh, pravi sportski automobil i jedna od stvari koja je njemu neobična i koja se nalazi samo na sportskim automobilima jeste mogućnost da iz kabine podesete balans kočnica, da li više koče prednje ili zadnje, i ovo omogućava se prilagodite svakoj stazi, svakoj pisti, da budete izuzetno efikasni. A kad smo kod efikasnosti, ono što Row čini preciznim u vožnji jeste i njegov balans mase.
60% se nalazi na zadnjoj osovini, 40% na prednjoj. Pa kada dođete na krivinu na samo kočenje, pošto će auto da se nagne malo napred, vi onda imate idealan raspored mase na samom ulazu u krivinu. Mi bismo voljeli da je to malo drugačije, ali je to teško postići kod automobila koji imaju motor i sve pozadi smešteno. Dakle, voljeli bi da je ipak odnos malo više u korist prednje osovine kada auto stoji na ravnom. Inače, nisam na početku rekao da je rezervoar na automobilu 38 litara, dakle nije nešto naročito veliki, ali će biti dovoljan za jednu trku od 20 krugova ako bi se jednog dana vozile trke sa ovakvim automobilom. Ono što možda možemo da zamerimo ovako u prvoj vožnji jeste osjećaj na kočnici. Dakle, čini mi se da je mogao da bude još malo bolji, jer kao što upravljač nema servo asistenciju, tako kočnice nemaju ABS uređaj. Ne postoji nikakva elektronika koja bi vam pomogla. Dakle, auto je zaista sirov, raw, kako mu i ime kaže. I druga zamerka jeste položaj pojasa. Kao što vidite, pojas na 4 tačke ne može lepo da legne preko mog Hans sistema za zaštitu vrata, nekako se suviše raspoređuje široko, dakle ili treba ja da zamenim Hans ili pojas treba drugačije da leži, ali u svakom slučaju to su neke prve zamerke. Mada da ne pričamo više, ajde još malo zajedno se provozamo stazom u ovom automobilu. Vjerojatno se pitate ko je napravio ovaj automobil. Evo dva odgovora. Centar za motorna vozila Automoto Saveza Srbije, a ovo je ta ekipa, barem deo te ogromne ekipe. Ovo su dizajneri, tehnolozi, ostalo su sve dalje inženjeri, mašinci, svaka vam čast, dakle momci i devojke. Dakle, ovo je nešto što je potpuno spektakularno. Ja sam uživao vozeći automobil. I ako mogu da vas pitam samo, da li sam ja dobro protumačio? Vi ste ovo radili bukvalno od nule, od praznog parčeta papira. Obično ljudi prepravljaju neki auto pa onda dobiju što su htjeli. Vi ste rekli, ok, idemo sve od nule. Je li to istina? Tako je, da. Kako je to teklo? Dakle, vi ste dobili proizvod koji je potpuno fenomenalan. Kako ste baš htjeli ovakav da bude? Pa imali smo neki cilj, imali smo neku grupaciju u koju bi želeli da se umetnemo i na osnovu performansi te grupacije mi smo napravili koncept automobila koji evo tu je sada ispred nas. Znači, odabrali ste klasu koju treba pripadati. Tako je. Auto ima šasiju, dakle cevastu šasiju. Vi ste morali da radite također od nule. Šta ste dobili na kraju? Kakav je proračun? Koliko je čvrsta? Da li se može porediti sa nekim? Koji su to materijali? Od praznog ekrana smo krenuli sa šasijom kao i sa svim. Materijal koji smo koristili je hromolibden 25 CR MO4. To imamo kolegu koji je sa Tehnološko-metaloškog fakulteta, on je znao šta treba da uradi. Tako je, on tačno zna o čemu sada govorimo. Radili smo ispitivanje šasije i računarsko i realno torziono uvijanje. Torzijonu krutost smo dobili 3200 njutna po stepenu. Jel to znači da umjesto sadašnjih 280 konja koliko ovdje ima, može da se dobije auto koji ima 400, da ne prepravljate puno? Manje više, da, prepravke bi bile na nosačima motora. Možemo stignemo do super automobila. Kad smo već kod toga, ja sam zapazio da ima užasno veliki broj ovih tunela, pregiba, spojlera. Obično ljudi to kad rade negde, to rade zato što je tako lepo. Da li je ovo zbog lepote ili ste zaista računali stvarnu funkciju? Ne, ovaj automobil je napravljen tako da
prvo bude registrovan na ulici, a da se koristi za stazu. I prema tome potrudili smo se da aeropaket bude na nivou automobila, super automobila koji se koriste na stazi. Ja gledam ovdje, imamo Znači, jedan spliter pozadi, ogroman difuzor. On ima prednja krila u 2 nivoa, ima totalno aerodinamičan pod. Znači, deo vazduha koji ulazi ovdje sa prednje strane prolazi kroz hladnjak. izlazi ovdje, Tako, izvlači se iz amortizera. Deo vazduha koji prolazi kroz krila dolazi do bočnog dela. Tako kroz ove tunele sa strane. Kroz tunele sa strane, dolazi do krila koja su u 3 nivoa. I izlazi vam. I izlazi sa zadnje strane, tako reći kako mi to volimo da nazivamo škrge. Ovaj difuzor pozadi, ovo je metal, dakle nije plastika, je li tako? To je metalni, da. Dakle, ima punu svoju funkciju kako bi trebalo i izdržat će na stazi čak i ako malo siđe. Tako je. On je deo aerodinamičkog poda, znači na podu, kako se zove, postoje razne rupe potrebne da kroz te rupe prolazi vazduh. Sad ne možemo da ga vidimo Ne dozda. možete vidjeti sve, da, ali napadnu ovu donjaku aeroprofila, tako da poboljšavaju Praktično ga usisava prema pumpanje na dole. Tako je. Sad, kad već pomenjemo tehnologiju i razvoj, amortizeri su postavljeni potpuno horizontalno. Zašto su horizontalni i kako ste došli do toga? Je li ovo oslanjanje kupljeno odnekud pa ste ga samo stavili ili ste ga vi razmislili i smislili? Deo oslanjanja je kupljen, kao što se vidi, amortizeri, a deo je pravljen u našoj režiji. Znači, ovo su takozvani rokeri koji služe za... Znači, ovo ovdje? Da, da bi promenili prenosni odnos. Kad imamo ovdje 100 mm pomera na amortizeru, nama se točak pomeri 130 mm. Znači, to ste vi morali da projektujete i da proizvedete u Srbiji? I amortizere smo mi projektovali, odnosno proračunali šta je nama potrebno. Pa su napravljeni koje su pomeri za krutosti i napravljeni su za nas. Kočnice? Kočnice su uzete Wilwood gotove, koje se koriste u automoto sportu. Ali ste morali da ih uskladite sa ostatkom? Naravno. Znam da ste morali ovdje u centru Navak puno vremena i krugova, dakle to je sve pitanje bilo usklađivanja svih komponenti. Tako je, znači bilo je potrebno uskladiti veličinu čeljusti sa glavnim kočnim cilindrima, napred, pozadi, balanse, da bi vozilo moglo da koči kako treba. Moram samo da se ubacim, izvinjavam se. Mnogo vremena je provedeno za računarom. Znači, sve te stvari o kojima sada pričamo, kako su napravljene, one su prethodno proračunate i nacrtane u 3D programima. Znači, radili ste kompletnu simulaciju sve pre nego što je išta napravljeno? Tako je. Znači, na desetine, mogu da kažem i na stotine iteracija je urađeno pre bilo kakvog, kako se zove, sklapanja automobila. Tako da sve te stvari koje smo na kraju napravili ili kupili gotove ili napravili kod nas, prvo su proračunate, izabrani su materijali od čega će se praviti komponente, rade što je pričao o zavarivanju šasije i o samoj šasiji. Tako da prethodne detaljne analize su dovele do ovoga što smo sada napravili. To znači da tačno što sam ja na početku emisije rekao, dakle, za razliku od praktično svih drugih koji su u Srbiji nešto pokušali, prepeljali, modifikovali neke druge automobile, vi ste od nule napravili, proračunali i imate projekat koji je spreman za proizvodnju. Kada bi imali dovoljno novca, imali interesantne neke partnere, to je moglo se proizvoditi. Svaki deo na ovom automobilu, odnosno za svaki deo postoji tehnički crtež, postoji analiza krutosti tog dela u raznim programskim paketima. Hoće li moći da se registruje za vožnju na putu? Dakle, da li ovo što sad vidimo bi moglo da dođe upravo u tu fazu da ima tablice? Postoje još sitne korekcije koje moraju da se urade da bi do toga došli. U samom startu njegov koncept je takav da mi zadovoljimo sve evropske regulative i testove koje moramo da prođemo da bi on bio na ulici. Znači da bi kupac mogao njega da kupi, da ga vozi na ulici, da ga doveze do staze. Ali ovo je prototip, dakle na ovome se još radi, još razvoj nije gotov. Tako je. Ako mogu da vam dodam nekoliko stvari iz vožnje, jedna voleo bi da u sredini same krivine auto se malo sporije rotira, zato što kada se oduzme gas ili se malo brže uđe, on jako brzo klecne na spoljne točkove, jer to je pretpostavljeno pitanje geometrije, ali može oslanja se setuje da ga ja podesim sam pre nego što iđem na stazu ili moram to da tražim od vas pre nego što proizvedete auto? Oslanjanje
potpuno podesivo. Mi smo ga tako koncipirali da možemo vrlo lako da menjamo nagibe. To kupac može da uradi sam. Tako je, vrlo jednostavno. Onda da ne zaboravite na moju zamerku. Druga stvar koju bih ja volao jeste da za levu nogu, pošto u trkačkom autu pa ni ovdje ne postoji odmorište za levu nogu, da imam barem neki dole oslonac za petu, jer dosta je naporno držati stalo visoko nogu iznad pedale tokom vožnje po stazi. To pretpostavljam neće biti teško. I treća stvar, pitanje kočnica. Nemate servo na upravljaču, nemate servo na kočnicama. Dakle, sve je mehanika, sve je sirovo, baš kao što ime automobila kaže. Ako bi mogla kočnica da bude pred kraj hoda još tvrđa, mnogo bi mogla agresivnije da se vozi pre nego što točkovi blokiraju. Je li to moguće? Imamo prostora da sve to podesimo. Ovo je prototip koji je u fazi ispitivanja, krajnjeg ispitivanja, tako da još uvijek imamo vremena. Šta ste još zamislili da se podesi i promeni? Dakle, da li ćemo vidjeti neku kabinu, veće točkove? Šta još može da se desi do kraja razvoja kad vi kažete ok, to je to, ne moramo više? Pa do kraja razvoja može da se desi baš to što si napomenuo, promjena samih točkova. Pričali smo o nekom vetrobranu koji bi možda koristio korisnicima koji žele da se... Ne mora sa kacigom da se vozi. Tako je. Njegov koncept jeste da se vozi s kacigom i na stazi se on vozi sa kacigom, ali ako neko želi da se provoza uveče po gradu... Onda više ne moram kombinezon. Tako je, upravo to. Tako da postoje tu još neke stvari koje bi mogle da se promene, ne moraju, ali u suštini prototip kao takav je za sada... Još jednom čestitke svima, dakle ovo je apsolutno fantastično i ja nemam reči kako bi opisao koliko sam bio srećan dok sam vozio po stazi i verujem da ćete mi dopustiti da se još malo vozim, ali pre nego što krenemo se vozimo moramo damo odgovor na pitanje koliko će ovo da košta, kad će moći da se kupi, da vidimo tu ekonomsku stranu. Gospodine Božiću, zašto je Centar za motorna vozila Automoto Saveza uopšte preduzeo ovakav korak? Zašto ste investirali u ovakav projekat? Pa da, vi verovatno znate da je Centar za motorna vozila jedna kompanija koja ima preko 100 inženjera u svom sastavu, koja ima 12 doktora nauka, koja je u tom tehnološkom smislu jedna od najjačih u regionu, ako ne i šire. S druge strane, mi imamo Mašinski fakultet u Beogradu, koji je jedna od najboljih naučnih institucija ovdje. Mašinski fakultet proizvodi jako dobre inženjere. Mi kao firma dosta pomažemo Formuli student, njegovom projektu. Iz te mase jako dobrih studenta biramo, crpimo za sebe jako dobre inženjere. Ti inženjeri kad dođu, oni jesu dobro potkovani teoretski, ali kod nas, uz naše ostale stari inženjere, dobijaju nešto što je izuzetan kvalitet. Bolja praksa od ovoga ne postoje. Da li je ovo samo praksa ili je to projekat koji treba da zaživi? Ovako, to je, što se tiče generalne ideje, ovi mladi ljudi su predviđeni da rade homologaciju. Kako će da rade homologaciju ako ne znaju da projektuju i da naprave auto? Znači, naša generalna ideja je bila hajde da napravimo auto, do poslednjeg vijeka dajte proračun za sve, prođite homologaciju evropsku, napravite auto koji će moći da se proda, a naučite i zanat i za homologaciju i za proizvodnju. Tek onda smete nekom da kažete nešto jeste ili nije ako ste vi to prethodno napravili. Ako mi znamo sve o tome, onda smo prvi na tržištu i prvi sve. Sad, auto će proći homologaciju i bit će spreman za tržište. Da li planirate stvarno proizvodnju, da li planirate da prodajete ovakve automobile? Koliko će to da košta? Pa planiramo, ovo neće biti velikoserijska proizvodnja, naravno, neće biti masovna proizvodnja, ali će proizvodnja, zavisno od tržišta, 30 do 50 komada godišnje je nešto što mi možemo da napravimo u ovim uslovima. Cena ovog automobila, što je pitanje svih pitanja, je li će biti nešto ispod cene konkurencije, naravno, pošto to dolazi iz Srbije, kod nas je nešto jeftinije sve. KTM, Ariel Atom, dakle mora bude jeftinije od njih. Malo jeftinije, nešto jeftinije, ali vidjet ćemo koliko još, napravit ćemo kalkulacije precizne. Jedno je kad pravite prototip, to je sve skupo, kad krenete u malu seriju, onda to cene budu znatno niže, pa ćemo da vidimo na kraju, kalkulacija mora tek da se izvede. Pre svega želimo vam puno sreće jer ovo je izuzetno hrabar potez, neobičajen za našu zemlju i nadamo se da nećete odustati, da ćete nastaviti do kraja. Ne, mi smo tvrdoglava firma. Ja ne mogu da odolim da ne napravim još jedan krug stazom u ovom fantastičnom automobilu. Verovatno će morati da me izbaci odavde kad nestane goriva, ali ću iskoristiti svaki minut da uživam u nečemu što je plod srpskog inženjeringa, o nečemu što je za svaku pohvalu. Sve čestitke ljudima koji su radili na ovo, sve čestitke ljudima koji su verovali u ovaj projekat.
pa makar i u trenutku kada znaju da nema domaćeg tržišta, jer ovaj automobil je pokazatelj da možemo i da moramo mnogo bolje. I uvek nam nedostaje malo podrške, malo poverenja, malo samopouzdanja i malo novca da se ovakve stvari vidi na drugim kontinentima. Ali ovo je nešto što je izuzetno. Ovo je nešto što daje snagu svima drugima da veruju da umemo i da možemo sami i da smo sposobni da napravimo neke stvari koje su fantastične na svetskom nivou, a ne na našem lokalnom ovde. Row je automobil koji je simbol svega što želimo da budemo i svega što možemo da budemo i zaista uliva, kao što rekao, veliku nadu u budućnost. Ja ću voziti barem dok ne nestane goriva i dok me ne izbace odavde. Prijatno i doviđenja.